Svim gledalcima televizije Herceg Novi i televizije Nikšić želimo dobro jutro još jednom iz Parka Boke. Sa nama jutros je direktorica Herceg Festa Tanja Ateljević. Tanja, dobro jutro, kako ste? Dobro jutro. Mi smo nekako ovde naišli, vidimo da se nešto dešava, neki su radili jutros ovde, šta se to dešava? Tako je. Ovaj park Boke, svi Novljani imaju neku emociju vezanu za ovaj park i sigurna sam da će i ovo što sad radimo, ja se nadam da će dočekati s odobravanjem, jer zaista pokušavamo da uljepšamo ovaj park. Da, evo, upravo se sada radi trava, bit će i ozelenjen dodatno. Kažem, trudimo se da ga uljepšamo, a i planiramo neke događaje ovdje. Prije svega pripremamo ga za filmski festival, zato što će se ovdje održavati i projekcije i bit će neki događaj za učesnike festivala ovdje. A prije toga planiramo, bit će otvoren jedan mali bar, a prije svega za koncerte koji predstoje, a to su koncert Pilota 30. i koncert Tadija Šoša 31. Biće još nekih aktivnosti, ovdje ne bih sada otkrivam, ali nam je primarno da se ovaj park sredi i da može opet da se uživa u njemu i kao parku i kao centru nekih događaja. Imali smo zimu s priliku da vidimo koliko je na to naišlo na odobravanje. Sad se trudimo da ga uljepšamo i da obogatimo sa još nekim aktivnostima. Da, i trebalo bi da naš park bude stalno aktualan. Recite mi, radovi su, vidim, počeli danas, kad se planira završetak radova? Pa, vrlo brzo, za nekoliko dana će ovo sve biti gotovo. Kasnimo, reći će mnogi, kasnimo, sad smo se sjetili, ali nije tako. Dosta je tu problema bilo, razno raznih, tako da, eto, nadam se da će sada to sve biti završeno za nekoliko dana i vidjet će da će biti mnogo ljepše nego što je bilo. Da će biti savršeno, neće, odmah da kažem, ali bit će mnogo ljepše i trudimo se zaista uz podršku opštine, naravno, i komunalno stambeno, svi su uključeni da ovo sredimo i da zaista bude park kakav Herceg Novi zaslužuje, kakav centar grada zaslužuje, ali i centar nekih događaja kulturnih koji će se ovdje odvijati. Tanja, hvala najljepša na izdvojenom vremenu. Nema na čemu. Bilo je to sve za ovo javljanje. Želimo vam prijatan ostatak dana.